Možda se desi i neko pomirenje između Marije i Zole. Možda, to je nekako i najlepši scenario da na kraju ove zadruge šest svi budu u nekim dobrim i lepim odnosima, ali vidjet ćemo šta će se tek dešavati. Što se u tome misli Lazar Čolić Zola? Idemo kod Darka Tanasijevića u Šišobar. Gde je Miljana? Tu je i Zola. Zola, dobroveče. Dobroveče, dobroveče i tebi, dobroveče i svim gledalcima televizije Pinki. Ti si drugi sagovornik kojeg sam pozvao, drugi po redu kojeg sam pozvao Šišobar. Si zadovoljan? Nisam, nisam. Ne? Tek kad budem prvi, onda ću da budem zadovoljan. Zola, ti stalno nešto me kritikuješ. Šalim se. Zadovoljan sam, naravno. Kad god imam priliku da komuniciram s tobom, uvijek sam zadovoljan. Takođe. Šta se dešava između tebe i Miljane, kakva je situacija trenutno? Pa trenutno se dešava da sam se probudio večeras, ne znam, ja prije nekih sat, dva, ne znam, s obzirom da je nedelja i u izolaciji sam, pa mi je baš prijelo da se odmorim. Ona je došla, donijela mi neku hranu i počela da priča kako je bilo nekih dešavanja između nje i bebice, nešto, kako je on ulazio u njen krevet, grlio je, ljubio je. Pa onda je na tom se zaustalo, pa onda ponovo rekla kako si još komunicirao, pa još. I onda sam ja čekao malo da se razbudim, pa sam otišao kod gospođe Marije i da joj kažem da je jedan ozbiljan lažov. Zašto lažov? Da je lažov ko? Marija. Zato što je Marija juče izjavila ako slučajno u bilo kom momentu u narednom periodu realitija Miljana bude imala bilo kakav kontakt sa bebicom, to će automatski značiti da Marija i bebica više neće imati nikakav kontakt, to jeste da Marija više neće biti nikakva podrška. Da ona diže ruke od toga. Da ona diže ruke od toga. Ja sam samo otvorio vrata do apartmana, mislim da su gledalci imali priliku da vidi. Rekao sam, zašto si lažov? Je li moguće da i dalje komuniciraš sa njim, a on je danas bio blizak sa tvojom čerkom? I šta ti kaže ona? Pa znaš, kroz osmijeh ona meni odgovara, pa znaš, nisam ja kriva. Ja rekao, tebe ne pitam uopšte ko je kriv. Mene ne interesuje koji je kriv. Te podsjećam na tvoje reči. Ja tebe pitam zašto si ti lažov, žena u tako nekim godinama, mislim blizu 50-ak godina, da se dovede u tu situaciju, da ne provede dva dana u realitiju, da odmah laže i maže i petlja, a pritom mene okrivljuje kako ja igram realiti, kako se ja sprdam, kako sam ja ovakav i onakav. Rekao, stvarno, nisam to očekivao od tebe. Onda se tu naravno umiješao i John Wayne, zvani Bebica, došao da šta nekom pričom sa osmijehom ovo ono, nešto da on... Kao je, ja smo te nasankali, što se kaže. Onda sam ja u jednom momentu bio malo vulgaran, pošto sam se bio malo iznervirao, rekao, sad ćemo ja i Miljana otići u izolaciju, imat ćemo šta ćemo imat, pa onda vas dvoje i sve troje se grbite. A realno si to rekao, Mari? Jesam, zato što sam se iznervirao. A nije trebalo, malo znaš, ne umisle. Ma, znaš, kad se iznerviram tako, onda moram biti vulgaran. Znam da ne trebam to i znam da... A ko se sad tu igra? Da li ti sa Miljanom ili Miljana sa mnom? Sa mnom se ne može igrati, jer ona sa mnom uvez nije. Neće biti sa mnom uvez. Pogotovo posle ovih stvari. Znači, nema šanse. Ja odmah okrenem drugu stranu. A ti si jutros posle emisije, znam da si ulazio u kuću da proveriš gde je ona završila. Bio si nepovedljiv. Zato što neće da dozvolim da se neko igra. Ona pre toga plakala što ti ideš u izolaciju kad nećete vidjeti 10 godina. Pa pusti ti njoj zaplakat kao da ne kažem šta. Ali hoću da ti kažem da ne mogu da dozvolim da neko mene optužuje da se ja igram sa nekim. Da ti si uvek večito taj koji iskorišćava, igra se, manipuliše. Igra se, manipuliše i sve to, znaš. A ja danas čujem te neke nove priče, mislim, ali mi to nelogično. Nemam ja pravo da se ljutim na nju i ako se ona zagrli s njim i poljubi... Ako si ti već čuo da se ona grlila sa bebicom u krevetu, da je pričala, nije se razdala od njega, što njoj konkretno nisi zamerio, što nju nisi pitao nego ideš kod Marije? Zato što nemam pravo ja njoj ništa da kažem, jer ja i ona nismo u vezi. Niste u vezi, ali imaš pravo ako idete ka tom ili ako se združite... Ali vi se ne družite kao što se ti družiš sa Bokijem. Pa ne družimo se. Da se razumemo. Slažem se, ali nisam... Što nisi kritikovao, ti sad pričaš, hoćeš da budeš sa mnom, pa ste bili na onom porodičnom sastanku. Samim mojim kritikovanjem, nje, u tom momentu, dajem za pravo njoj da se nada da ću 100% ući u vezu. Dobro, imaj tako. To ne želim. Ništa ti, Miljanice, ne iskriva. Ajmo prvo kod Marije da pitamo zašto je Makica lažov. Žena u takvim godinama da postane takav lažov za dva dana, to nisam očekivao. I onda sam očao kod Marije, onda sam vidio tu nešto se petlja, mulja, ovo, ono. Marija mi se obraća sa osmijehom, znaš, ali podmuklim osmijehom, ono, znaš. Pa ima ona pravo, ovo, ono, ako ima pravo, nema šta. Ja odim fino, napravimo tu večercu neku, odimo tu sa nekim drugaricama našim da pojedemo nešto. A si sada namjerno iz Inata seo sa Anitom tu ispred? Nisam iz Inata, meni prija sa Anitom da sjedimo u svakom momentu. A prijeti, ali si se ogradio od nje za crnim stolom i rekao, ja sad kad sam primetio da to ide negde gde ja ne bih volao, ja ovde prekidam sve, udaljavam se, nemam nikakav kontakt. I šta sad? Jeste, ali sam otišao, nisam kod djevojke juče bio ni na rođendan. U svakoj poruci je dobila čestitku, pozdrav za mene, čak sam dobio i neki poklončić
znak pažnje, on te njene neke podrške. I na kraju krajeva nisam, možda ni ispao fair, što nisam ni čestitao, gdje uvijek rođendan nije otišao na rođendan. Onda smo ja i Bakša otišli da je probudimo, ona se onako obradovala i onda smo posle otišli na večeru i u tom nekom momentu je Miljana naletla. Taman kad smo ono, jeli, kad je bilo najslađe. Što sam kao da si na mesto. Kao da sam znao. Još sam tamo otišao, nisam htio da bude frke neke ispod, tamo kod Mikija, ispred rehaba. Međutim, nailazi Miljka i kao, više nemoj da mi se obraćaš. Rekao, zašto? Šta je problem? Rekao, družim se i ja sa svojim drugaricama. Šta je, u čemu je problem? Ako ti možeš da se grliš sa svojim bivšim momkom i ljubakaš i ne znam nija šta, da ga tješiš, da ti on plače na ramenu, zašto ja ne smijem da sa svojim drugaricama provedem jednu noć onako simpatično, lijepo, u nekom, da kažem, u nekoj romantičnoj atmosferi, večerica, fino napravio Boki, moj brat, sve. To nije moglo biti slađe. Znači, Boki, nisam brat. Imao slađi obrok do malo prije, iskreno. I stvarno se ne kajem za to. Onda sam čuo komentare pojedinih ljudi, čeka tebe ovo, opet čekate štikla, čekate ovo, nek me čeka. Znaš, koliko me briga što će me neko čekati ili nešto što će me čekati. Ako neko može u nekom momentu da pomisli da se može igrati sa mnom, taj se grdno vara. Vjeruj mi, Darko. Ja se sa svima mogu igrati. A ko se s tom igra? Da li Marija, da li Miljana ili Bebica? Marija je ušla sa taktikom da ona navodno podržava naše družine. E to se trebate pitam, je li veruješ da iskreno kada taktika. Kaže... Evo Miljana, pa imali ste na onom porodičnom sastavu gdje ona rekla podržava Miljana. To ti je, Darko, taktika. To ti je ko da ja kažem sad, ne znam kako da ti objasnim. Evo, ova prostorija je jako lijepa, fina je, ali mi se ne sviđa ovaj crni sto. Ne znam da li me kapiraš šta hoću reći. Poenta priče, što ona kaže, ok, družite ste vi, budite vi u dobrom odnosu, super, ja to podržavam sve, ali Zola je ovakav, Zola je onakav, da, Zola se igra s tobom. Pa šta onda podržavaš? Mislim, sa mnom da se igraš na taj način. Keine Spielen mit Zolander. Šta znači to? Nema igre sa Zolanderom. Jedino ja mogu. Ponovi to na nemačkom. Keine Spielen mit Zolander. Keine Spielen mit Zolander. Bravo. E, da nema igre, je, tako da kogod bude pokušao da se igra na bilo koji... Keine Spielen mit Zolander. Tako je. Kogod bude pokušao da se igra sa mnom, samo će dobiti za uzorat. Zna se šta i kako i na koji način. Još ja onako... Ponašam se prema njoj stvarno super i zezamo se i družimo i prija to meni. Znači, ne mogu da lažem da to mene prija. I lijepo je meni. Čim sam ja jutros otišao u sobu da provjerim gdje ona legla, ja vidim na sve da ja hoću znači, da me da. Zanima, da me zanima, jel me laže ili me ne laže. Nema veze, ako me lažeš, lažeš me, ali pusti onda da ja, da vidiš kako je kad ja lažem. Ja kad lažem, 10 puta više će da te boli. Ne treba ni ona mene, ne trebam ni ja njoj. Ja sam svjestan tog. Ali nešto jednostavno ima u meni kad sam ja tu blizu nje i kad je sve to ovako kako jest i kad smo u ovom zatvorenom prostoru, jako je teško ljudima objasniti. Pogotovo, ja mislim, ljudima koji gledaju napolju da im je to nelogično, da ne mogu kako da shvatiti. Kako je moguće da se opet mirite, da ste moguće, opet zajedno posle svega? Da li je svega, moguće da ovaj čovjek preko svega njoj prešao? Da li je moguće da je ova žena preko svega njemu prešla? Da. Jednostavno, to je neopisiv osjećaj, Darko, kad su u ovom prostoru nekako, mi se sad svi vadimo na ovaj prostor, ali zatvoren si sa nekim, osuđen si da tog nekog gledaš svaki dan. Pogotovo ja sa njom sam proveo 3 godine, razumiješ? Nije to mala stvar, bez obzira šta god da se dešava. Možda ćeš još 33. Pomak si smjesta. Što? Pa zato što, znam da mi to ne treba. A Zorola, moraš mnogo stvari da ispriješ kod sebe. Ja sam čuo da ti ni tamo u Nišu, u Bovanskoj ulici, nisi hteo ni travu da kociš ni ništa da radiš. To su sramota. Takve gluposti. To su sramota, takve... da ne znaš travu. To su vidi, kao prvo ovako, Darko, ja travu, kad budem htio kosti, ja će kosti u Dermint kod svoje kuće. Pa jesni, treba. Ja da ti idem, ni tamo ne kosim. Ja da idem, ni tamo ne kosim, bravo. Da idem ja u Niš, u Kulće, da kosim travu i da im ja budem sluga. Pa kako može Bebica? Pa to može jedino on i ne znam nego, ko još. Nego slušaj, ja juče sam tek saznao, kad sam gledao nominaciju kod Milona, i Bebica voli ja papa. Voli i Bebica, da, šta to je bila ekskluzivo. Pa rekla mi, kaže, voli Zola, pa ne znam da li ste slušala razgovor izolacije. Kaže, voli, jedva čeka da idemo igrati. I onda ti najgrđi, ti nevoljaš. Ali ja sam najgori, znaš. Tako da sa mnom se neće igrati. Ni Marija, ni Bebica, ni Miljana, ni bilo ko, ni Ivan. Ali od njega i ne vidim neku negativnu energiju, niti vidim da je nešto negativno nastrojen prema meni. Ali sam uvijek spreman za bilo koga od njih, sve 5, 6. Ko krene, ja sam dođe tu. Nek dođe cijeli Niš, ne interesuje me. Znači, ja znam zašto sam ove sezone ovdje, ja se borim za sebe, niko me neće poremetiti u bilo čemu, da ću sve od sebe da budem najbolji ove sezone, da im pokažem kako se ovo sve radi, da ja mogu da budem mnogo veći mangup od svih njih koji pokušavaju na raznorazne načine tu nešto da spletkare. Računam najviše Mariju ovdje sa tom njenom izjavom, kao družite se vi ovo ono, a malo prije se podsmijava jer sam ja došao da pitam šta je to bilo, Marija?
Jel ti i dalje imaš komunikaciju sa bebicom? Ona kaže, imam, tako da mi sa tim sve rekla. Dala mi je za pravo da ja onda radim ono što ja mislim da treba. Ali si se šalio kada si govorio o nekim čudnim stvarima u odnosu Marije i bebici ili stvarno misliš da tu možda nešto... Nisam ja nikad govorio o čudnim stvarima između Marije i bebici, ja sam samo rekao... Dobro, ali neke dvosmislene šalje, tako to ovako, zna se na što se aludiralo. Evo sad ću ti reći, ja sam, kao što sam dao izjavu i u Novine, ja sam čuo da je bebica bio u nekom društvu u Nišu i da je nešto komentarsala se Marija, izgled nje, nemam pojma, nešto ono bio u fazonu kao rekao, Marija je naš kao top. Kao, ja sam to i prenio tako. Možda ja sam malo to uljepšao na svoj način. Ne kažem da nisam. Nakitiš ti to lepo. Da, jesam ja to možda malo nakitio, ali imao sam i razloga da nakitim. Jer mnogi su nakitili kad sam ja u pitanju. Jeste. A kad sam ja u pitanju, onda se ne... Solilo se tuže stoko. Da, joj, solilo se, druže. I biber se stoko. A što sam ja solio, nego što si on solio još za mnom. Tako da, imam ja pravo da budem u nekim situacijama kvaran. I... A si provalio da ni Marija ne voli kod njega to što, na primjer, Miljana njega onako ostavi javno na pitanjima novinara, sva šta kaže za njega, on onako plače, ćuti uza zid i ona mu kaže, pa čoveče, reci nešto, dođi i progovori. Da, jeste, naravno da ne voli, pa Marija ne voli to kod njega, ali to nije toliki problem kod njega, da sam ja, to bi bio najveći problem, a kod njega to nije toliko strašno problem, ipak je on dobrica, znaš, on je ovakav, on je onakav. Nemam nikakav problem, samo ću vam reći ovo, od Marije Kulić je cilj u ovom realitiju. Naravno, da zaradi pare, rekao sam juče, ne znam se ko više voli pare, ona ili ja. Ja ih volim, ja priznajem, ali ih voli i ona sigurno više od mene. Ali to nije ni bitno. Nego njen je cilj da Marija, to jest da Miljana, njena čerka, izađe sa bebicom pod ruku. Ja to znam i ja to vidim u njenim očima. I ona je došla s tim. Pa to je neka garancija za sreću. Ne znam. Žaba, da li je... možemo ti ja da se uzmemo za ruku ako ne ide. Nije garancija, ali hoću da vam kažem ovo što ona priča, kako ona podržava naše druženje, kako ona za to, kako to njoj ne smeta, ovo ono, to je sve njeno foliranje. Ozbiljan folirant je postala od kad je došla, to sam mi rekao, bez obzira što imamo ok odnos. I malo prije sam joj dao i paček hljeba i ona meni je juče napravila kafu i sve to ok. Nema šta, ali znam da 100% garantujem životom da folira, da igra igru, hoće namjerno da napravi situaciju. Da ona ne brani ništa, pustila sam spajnje. Da ona bude u narodu divna majka koja svoju ćerk kaže, izvoli ti ćerko šta god hoćeš, biraj kako god ti hoćeš, ali ovamo će ja svoju moju ćerku kad dođe u apartman ili sa strane reći, on bježi od Zoli, ono klošačine, jesi normalna, drži se ovog, ovaj će nam valjati cijeli život, jer je ovaj... takozvani poznati butler, ili tako? Da. Marija je rekla da si ti za kastraciju. Pa da, rekla je za kastraciju. Rekao sam sinoć da očekujem izvinjenje s jedne strane. Od toga ona kaže kad dođe vrijeme, izvinče se. A što znači kad dođe vrijeme? Pa nemam pojma, vjerovatno. Kako ti se čine njene žestoke ove svađe ovih dana sa Ivanom Marinkovićem? Pa iskreno ti budem vidi. Ima par stvari u kojima Marija... U kojima Mariju mogu to da razumijem, ali mi nekako previše djeluje napadno. Previše mi nekako, znaš, previše mi je ogorčeno, previše je napadno. Polako, ja kažem Emiljan sinoć, ono što ti imaš da kažeš i što si, u šta si ti sigurna, ustaneš i kažeš, ako sebe dovedeš u tu situaciju da što dublje ulaziš u bilo kakav, da kažem, konflikt s njim, kad tad će ti on naći neku situaciju za koju će se uhvatiti gdje ti nisi u pravu i onda se sve izgubla. Onda se izgubla rat. Za ono što ti misliš da su pravu, ustani reci. Međutim, Marija sinoć 3 sata raspravljala se, pričala ovo, ono, mislim... Jel veraš Ivanu koji im je zapretio da će im posle zadruge oduzeti sina? Ma mislim, mislim da neće, nego on to vidi. Nema logike, imao je 4 godine prije svega ovog vremena da i oduzme... Da, znaš, na primjer, ljudi i roditelje nemaju kontakt sa decom 15 godina, pa im se odjednom nešto im kvrcne u glavi, pa hoću da upoznam sina ili ćerku posle 30 godina. Mislim, ima svakakih priča. Ima svakakih... Sad opet i ovo tvoje pije vodu, ali... Da, ima svakakih priča, ali opet to nije... Nešto što je normalno, nadam se da se slažeš. Dobro, da. Ako već 4 godine nisi imao potrebu... Trebalo od početka, naravno. Ako ćeš sad 5. godinu imati potrebu da navodno oduzmiš nekom dijete... Da li će to uraditi da bi im se osvetio ili možda zato što je stvarno dobio želju i video da je greše? Ili im ovo samo priča zato što zna da ih to najviše boli? Mislim da im to neće uopšte uraditi. Mislim da mu to i ne pada na pamet da uradi, nego to govori samo da ih isprovocira. Našao im je, da kažem, tačku gdje može da ih podigne i onda to stalno koristi. Mislim, ono, ja to poštujem. Ima pravo čovjek da se bori na način na koji god on poželi. Primjer, ja ne bi sa tim stvarno se služio iskreno, jer ne bi se usudio da kažem da ću nekom da oduzmem dijete ako znam da je taj neko uz moje dijete već 4 godine bio. Pa kakav god da je, znaš.
Nećemo sad pričati ni dobro ni loše. Kakav god da je, ako ništa drugo, nije dijete nikad bilo ni gladno, ni žedno. Yes. Uvijek je lijepo i obučeno i izgleda prelijepo kao anđel. I veselo i sve. Znaš, ne bi se usudio takvim osobama da kažem da ću i da im oduzmem dijete, bez obzira što to moje dijete, baš zbog tih stvari, ako ništa drugo, sjetio bi se kakve su bile prethodne 4 godine i onda ne bi tu rečenicu izgovarao. A ovo ostalo što se on svađaju, vidi, ima situacija gdje ja znam da Ivan govori 100% činjenice i gdje 100% u pravu. Koje su to situacije? Pa ne znam, na primjer, kad priča da neke stvari nisu normalne kod njih u odnosu, to jest generalno u njihovoj kući dole. Mislim, ja sam par puta se našao i u toj kući. Ja nisam neko ko priča nerealno. Čekaj, ne znam... kakva atmosfera? Ti odeš tamo, na primjer, da odeš na 3 dana? Pa nisam nikad se zadržao 3 dana. Ja si prespavao nekad u toj kući? Pa jesam jednom prespavao. Jednom i kakva atmosfera? Naprimjer, ustani tamo ste cijel dan, pa uveš kakva... večera te polegnete, spavate. Pa vidi, generalno, tamo ti je kod njih ti je situacija, tu se ne zna ni ko pije, ni ko plaća. Što se previše ovdje priča o tim nekim porodičnom nekom blagu, ne znam ni ja čemu, nije to baš tako kako se priča. Znaš, bilo je tu svakakvih situacija. Bila je tu situacija i kad dođe do mnogo ružnih riječi. Sa svačije maltene, znači i sa Sinišne, i sa Marine, i sa Miljane, i njene sestre su u mnogim momentima znale da polude, da naprave haos. Pa evo vam jedna situacija, sad ću vam ispričati. Naprimjer, ja i Miljana smo došli nešto do njenih, stanovali smo u Petra Vučinića broj 12, to je preko puta pekare Batabane, svi znaju koji su u Nišu, znam na pamet gdje sam stanovao. Otišli smo u Bovansku kod njenih. Bila je njena sestra, najmlađa sa drugaricom, i ta njena drugarica je došla kod nje da nešto pišu za školu, nešto su trebale sad... Neki rad, nebitno, nešto, da. Da, bravo, neki rad, nebitno. Njen otac je u tom momentu, to je imala tog možda 2,5-3 godine, vidim da je bio pod čokom, jer on je svaki dan bio ono cugala. Nije on sad bio kominan čovjek da upada, ali on stopu volio da mu ga da, malo što se kaže. I on je tu došao, napravio haos, mrš odavde, mrš iz sobe, mrš... Kome kaže? Pa tim čerkama, čerki i njeri drugarici. Da bi ta jedna drugarica, a Marija je u tom momentu bila na masaži sportskoj. Dobro. U centru grada, iz majke, kunem ti se. Slušaj, šta se dešava? I sad ja neću da se miješam. Ova mala drugarica od Ane iskače kroz prozor, dijete. Boj. Ovaj govori, kurve, mrš odavde, izlazite. I čerki i drugarici. I ove dvije sačekaju Mariju, Marija završava masažu, Marija dolazi s taksijem, otvaraju se vrata, Marija ko policajac. Šta je bilo i tu kreće s njim haos. Razumiješ, mislim, to su neke ove dvije ni domaći nisu završile. Ove dvije ništa, ja nisam se pogubio. A ti izgubio se... Pa ništa, ja, mene boli briga, ja gledam svoje, razumiješ, mene ne interesuje, mene nije niko ništa u tom momentu. A kažem, kakvi su to odnosi, znaš, nisu to divni, bajni, gras odnos, kao što se predstavlja i vjerovatno se to i vidi. Da. Tako da, gledat ćemo se još. Zato ti kad odeš kod bose sa drugarom da radite domaći, ona kaže izvolite. Da, kod moje mame je domaćinski. Hoćete sok, radi nešto se pojede, to kod je to. Kod moje mame je domaćinski. Pozdravi za tvoju mamu. Pozdrav, mama, hvala ti Zola na razgovoru, vidimo se što kasnije, dušice. Ljubite, brat, čao. Plan istu grešku ponavlja, brzo me zaboravlja. Sanja! Gde si, Zolanderu? Kralj, šta ima? Praviš ti? Ne. Ko ga ljubav, zbog Boga, ajte što ponovo se da govori. I kaže, ne tražim još.
te prebolim, daj mi malo vremena da te prebolim, jer ti mene ne bi odmah volela, kada bi me duša tako volela. Bjel. Vidi ti ljubim. Što ti mene tako nekaj ne probodiš? A? Opuštim se da spavim. Ja vam kad mi ti probodio. Nisko mi još. Ne, sve mi još ne ostaš. Sve ti nešto mrzio zadnje vreme. Mislim da je najveće reakcije da su izazvali Maja i Bilal, s obzirom da je ceo dan prošao onako vrlo burno kada su oni u pitanju i da su u jednom momentu se vole, u drugom momentu se tuku i svađaju, ali mislim ništa novo kada je reč o vezama Maja Marinković, ali hajmo mi kratko na reklame. Čokoladne lizalice, 199,99. Lidl. Novo, kokta blondu. Probaj drugu stranu naranđa. Tvoje kokta, tvoja stvar. U prirodi pre ili kasnije, sve staro nekako postane novo. U Jetelu to se dešava kad ti poželiš. Recikliraj svoj stari uređaj i kupi telefon po sjajnoj ceni uz ratu od 99 dinara. Dođi po svoj novi telefon. Jetel. Kupi omiljenu koktu, upiši broj računa na web stranici i osvoji nagrade svaki dan. Znam da se iskreno zabrinete kad me čujete. Pre svega hvala vam na tome. Moram da priznam da neke lekarske prognoze nisu baš bile sjajne. Ali evo me, ne dam se, živim kvalitetno, borba i dalje traje. Ja se u svakom slučaju ne predajem. I tu nema nikakvih tajni. Ja pijem G132 plus Natural. Ovo nije reklama. Ovo je samo moja preporuka. Živi bili! International Health brine o vašem zdravlju punih 20 godina. Neće knjige nigde da pobedi. Pijemo kafu zajedno. Hajde da ne propuštamo najdragocenije trenutke. Hajde da imamo vremena. Sve nas spaja i miris i ukus. Grand Cafe. Sve poskupljuje, samo ne kod nas. Totalna rasprodaja tepiha zbog zatvaranja salona. Sada popust do 76%. Luksuz je sada dostupan svima. Beograd, stari autoput za Novi Sad. Više na globaltepisi.rs. Ove nedelje u Dicu. Svinjski buti plećka kilogram po 619,99. Banana kilogram 169,99. Dis, kupit ćeš više. Još više neta. U svetu bez granica. Nove tarife Omorika sa 12, 25 i 50 gigabajta. Uz neograničene razgovore, poruke i omiljene aplikacije. MTS, tvoj svet. Od brojavamo do praznika, zato opremite vašu kuhinju na vreme u Lidlu. Od ponedeljka 7. novembra. Mikser 8999, 3 u 1 aparat za sendviče 2999, digitalna kuhinska vaga 899,99. Lidl, jednostavno bolje povoljnije. Novi Libres noćni ulošci. Naša maksimalna zaštita u kojoj god pozi spavaš. Sa Max Curvy tehnologijom koja se prilagođava tvom telu. Libres. Spavaj odvažno. Mama, šta je s tatom? Nije mu ni do igre. Nešto ga lomi. Kada te lomi, povišena temperatura, zapušen nos i sinusi, bol u grlu i mišićima i glavobolja, uzmi Defrinol Forte za ublažavanje simptoma, prehlade i gripa.
Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Crni petak. A na netu. Acer laptop 44.999. Korenje usisivač 7.999. Irvas patofne 1.559. Naruči na Ananas. Klik bum trast. Kada bi sve priredbe bile ovakve, ne bi ti bio potreban Airwaves, ali nisu. Zato uzmi dozu mentola dovoljno moćnu da ti promeni perspektivu. Airwaves. Razbistri misli. Osveži dah. Uzmi baš jak cash kredit u Eurobank direktnoj i uradi nešto jako. Cash kredit Eurobank direktne. Odlična kamatna stopa sa bilo kojom platom i bez naknade za obradu kredita. Eurobank direktna. Za mene je preporuka broj 1 Propomucil. Za sve koje muči šlajm. Abela Farm. Daj, čoveš, šta? Pa jesmo rekli hula hopki. E, pojedi kremasti Snickers, mogao bi malo da se fokusiraš. Pero, Petre, Mitiću! Sve ide glatko u svežo najveren kikiriki puter u kremastom Snickersu. Go to the ends of the earth for you. To make you feel my love. Go to the ends of the earth for you, to make you feel my love. Imate osmeh na licu, a niste ni svesni da vaše srce pati, jer previše holesterola sužava arterije, smanjuje protok krvi i oštećuje srce i mozak. Arteroprotekt Forte pomaže u regulaciji holesterola i doprinosi elastičnosti krvnih sudova. Čuvajte se srčanog i moždanog udara. Arteroprotekt Forte, čuvar vaših arterija. Abela Farm. Svaki dan, novi dan, svaki dan, dobar dan, svaki obrok planiran. Nikad nije običan, užitak je logičan. Carnex. Carnex, svaki dan radostan. Pomažem vam zdravlje, pomoći će i vaše. Koricips 5+. Ariel, deterđent broj 1 po preporuci proizvođača najprodavanijih mašina za pranje veša u Evropi, predstavlja novi Extra Clean Power za izvanredno uklanjanje mrlja tokom jednog pranja. Ariel, po preporuci deterđent broj 1, uvek držati ranje od domašaja dece. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Neka danas bude happy day. Kreirali smo šampon prema tvojim potrebama. Napravljen posebno protiv svraba, masnoće i peruti. Klinički dokazano i do 100% zaštite od peruti. Head & Shoulders. Ponosni na izbor sve većeg broja potrošača. Ne propustite! Black November, mesec vrhunskih cena. U Gigatronu vas do 30. novembra očekuje Lenovo IdeaPad 3 laptop po ceni od 49.999 dinara. Iz ponude izdvajamo i LG Gaming Monitor po ceni od 14.999 dinara i MS Energy električni trotinet po ceni od 49.999 dinara. Vaš Gigatron. Nađite svoje najbolje novogodišnje poklone u Jisku. Uštedite 20 do 50% na celokupnom nameštaju za unutrašnji prostor. Kancelarijska stolica sada je samo 15.000 dinara. Uštedite 50%. Jisk. Scandinavian Sleeping and Living. U borbi protiv infekcija, virusa i bakterija. Beta-glukan aktivira prvu odbranu organizma. Cink doprinosi jačanju imuniteta, a acai berry sa znatno više antioksidanaca od drugog bobičastog voća štiti organizam od infekcije i ima jako antivirusno dejstvo. Ervavit Imuno ABC. Imunitet za celu porodicu. Bioten Hyaluronic Gold Ampule, sedmodnevni tretman sa 5% moćnog hijaluronskog kompleksa i zlatnim proteinima. Smanjuje bore, obnavlja čvrstinu, povećava elastičnost. Bioten Hyaluronic Gold Ampule, sada možeš da izgledaš baš onako kako se osjećaš. Kad obučeš dres reprezentacije, na leđima ti nije broj, već očica je nacija. I sve iskonsko u tebi prirodno se budi. Instinkt da te vodi, kreativnost da sve poveže, snaga da izdržiš kad je najteže. Jer u sebi nosiš ovu zemlju, vodu i stenje. To nije grb, to je ordenje.
i taj huk koji dolazi iz grudi. To je cijela naša zemlja. To su svi naši ljudi. Jer je srce cele nacije u dresu reprezentacije. Voda voda, prirodno inteligentna. Za prave gurmane vrhunsko meso nema zamene. Zato imamo posebne ponude pakovanog mesa. Sveže pile kilogram 299,99. Mešano meso usitnjeno 279,99. Juneće meso za gulaš 489,99. Za najlepše ukuse 100% domaće sveže meso. Ideja Roda Mercator. Neka traje, nek se pamti. Neka gori, neka plamti. Jer pravih trenutaka premalo je. Retko nam ih život daje. Kad se dese, reci samo. Neka traje, neka traje. Poljupci i zagrljaj. Zanos, strast i uzbuđenja. Susreti i sećanja. Rođendani i rođenja. Nazdravimo za trenutke kad nam oči srećom sjaje. Neka gorko slatko teče. Neka traje. Neka traje. Tvoja Lidl cena. Ušteda koja vredi. Niske cene od ponedeljka 7. novembra. Sveži ćureći file 1 kg 799,99. Limun 1 kg 119,99. Chef Select žužu sa susamom 1 kg 159,99. Lidl. Jednostavno bolje povoljnije. Hvala svima koji verujete Argeti. Bez vas naša pašteta od odabranih sastojaka ne bi postala mesna i riblja pašteta broj 1 u Evropi. Argeta, dobra strana hleba. Deliti radost, uvek smo znali. To su naši te rituali. Sipaj poponi. Ukus generacije C u novom pakovanju. Kod nas nova godina kuca na vrata dva puta. Zato imamo dve ponude za tebe do kraja godine. Uzmi Hibernet TV i optički net za samo po 1 dinar mesečno u prvoj godini i 1999 dinara mesečno u drugoj. A za novi telefon imaš popust do 19.000 dinara. Čekamo te. Jetel. Čokoladne lizalice, 199,99. Lidl. Šta li će se tek dešavati na ovoj relaciji? Marija Kulić, Miljana Kulić, Zola, Bebica, pa i sa ostalim zadrugarima vidjet ćemo. Zola, kao što ste ga čuli malo pre, govori o nekom kiselkastom osmehu sa kojim ga je Marija dočekala. I nema da ima što se dešava u zadruzi. Šta ti mi neko kaže, život, daj za tu devojku da ga dam i više da se ne mučim. Samo glas za bol. Sad je ostala braza bol krajanja. Ja ti toliko te volim. To sam neko i doktoraciju. Doktoraciju. Šta? Kad je izašao da mi kaže za tvoju operaciju. Sam neko ja ću udam sve što treba moj život. Idem da se hvalim. Znači, bez heklera ništa. Ćao, druže. Ćao, ćao.
Gde si? Šta radiš? Ništa. Uživam. Baš mi drago što uživaš. Vidi se na tebe da si presrećen. Jesam. Si zagrala malo svoju bebicu po stomačiću? Naravno. Šta po? Po stomačiću ono. Da. Sad ću tebe. Ako ti voliš, a? Sad ću tebe, ti si moj drug. Nemoj! Da se poradiš. Nemoj! Da se buradiš. Nemoj! Ne! Nemoj da bacite penju na mene, bre! Ti znaš, ovaj krevet ko dođe da strada, tako da... Da. Ne može niko da strada ako neće. Ej, to što kažeš. Redko ko, brate, odbije, brate. Malo se mrdi. Ne znam što pričam. Da je krevet postao kurva. Da su na krevetu mrena Zola, ja i ti. Samo pazite zašto je Milica prešla tu da spala. Pa dobro, pa nije stavila posteljine. Nema ni posteljine, nema ništa. Pa da, stavit ću. Ponekad stavi, neće ložati na krevetu. Koji je evo tu? Gdje je Boni? Tamo. Šta radi? Zna da se igram. Aha. I na intervjuu sam rekao da se samo igra. Pa i ja sam neko. Kogod se igra sa mnom, ja se igram s tim nekim. Koliko ti dozvoli, može da se igraš. Kaj je Špinen mit Zolander? Ne zanima me Zolander. Se družim sa svojim drugaricama. Druži se, ko ti brani? Pa niko. Ti kažeš, nemoj mi se obraćati. Što ti je rekla zbog Anita? Što ti je rekla Anita? Što ima govoriti, pa što? Nemam pojma. Ovdje kurvete na ortodoksne za nedelju dana boravku reality ubije sva što uradile. I da bi bilo u kadru sa Miljaninim bivšim momkom. Mislim na sve. Ja nisam tvoj bivši momak. Ja sam... Na sve mislim. Ja sam Zola. Ti si Miljanin bivši momak. Ma, ti si moja bivša djevojka. Evo, čim sam ja došla, kamera se okrenula ka tebi. Ti si moja bivša djevojka. Ti si moj bivši momak. Ne mislim na tebe. Pa i na koga god misliš, nisu pravo. Iako misliš na Anitu, ne dozvoljavam te da pričaš. U mom prisustu protiv nje loše. Ti si svašta pričao da se kunu dete i laže. Meni se bila zaklela nešto i zato sam bio ljut na nju. Ništa drugo nisam rekao. Jer sam ja tako to shvatio. I zato nisam htio otići na rođendan. Pa šta tebe to i vriga? Šta? A za Mariju sam rekao da je lažov. Zato što je rekla da neće da priča s bebicom, a... I s bebicom ću uvek pričati. Pa, znači slagala me juče. Pa ima pravo da te laže. Ima. I ona se igra sa tobom. Naravno da ima pravo da me laže. Ja nisam rekao da nema pravo. Kao što si pokušao i ti sam. Samo je jako ružno da... Ali ti ne ide. Samo je jako ružno da laže mene, a da optužuje mene da se igram s tobom. Ne igraš ti sa mnom, igram se ja s tobom. Ona mene optužuje. Igram se ja s tobom. Naš. Nema toliko od mene, Mila. Znaš šta, greš neko da pevaš partiju, onda dođu i sabotiraju te onako. Mekan. Greneš da pevaš i onda spadeš iz kola. Ja čekam devojatko. Je. Provedemo. Ima da izgrmimo. Kaj je to? Pa ne znam kada će biti, kada će biti to. Pa s obzirom da je svadba 13. koji to datum pada nedelje? U petak će biti. U petak će. U petak 100% da eto. Pa da, neće biti ispadanja. Top, ili čekam. Pa dobro da, nema ispadanja, nominacije su cijele noći. S obzirom da nema ispadanja, tamo petak da. Da čekam. Bude DJ, jel da, Miksi? To će bude top, top. Kako vam se kasno pišu što pričate sa nominovanima? Kunem ti se, moja majka zvila na polju. Jebi ga. I te
tebi sam dopišu. Ja nemam kazne, samo za fizički fond. Ja imam, za sve. Otkud da nam je da u kući provodi vreme? Pa jebi ga, imam ja pravo svoje pare da bacam. Pa imaš. Pa, ja mu neko može zabraniti. Da si tu, jedino moje, da si tu. Ja za tebe ne znam, ali pričam za druge, niti me tvoje kazne interesuju da ne bude kao u prošloj sezoni. Da. Ništa ne pričam, ništa me ne zanima. Dobro, ni do koliko spavaš. Peti put si već rekla. Ti si reality zvezda, ti spavaš do četiri. Ja nisam reality zvezda. Ti spavaš do četiri. Vi se predstavljate u reality zvezda. Ne, mene ljudi predstavljaju. Ja sam reality amater za sve vas. Sati, zemo je... Koliko je sati? 20 do... Ti sad se probudio. 15 do 1. I ti mu ga daš. Pa šta će radi čovjek cijelu noć, brate? Radi treću, brate. Da. Bukvalno ima da izađe više. Da mene pohkurice. Ja sam ušla ovdje s prdom. Ja isto. Da poznam ljude. Sad ko ajde... Ko jebe honorara u pravac? Svako svoje, svako treba brinuti to svom. Ja, hvala Bogu, prezadovoljan. Prošle sezone... Prošle sezone bio. Ja ih htio zvati, rekao da se niste zeznuli nekako više na računu nego što sam mislio da treba biti. Ispoštovali me maksimalno. Ja, već je uvijek. Dobre, prošle sezonu kad sam bila te dve nedelje, mene su ispoštovali više nego nekoga koji je bio 7 mjeseci tu. Ne. Dobila sam brate, mili... Svako ko poštoje njih i oni ispoštuju. I ko poštoje pravila, tako. Ako se pravi mangup... Pa ja sam i prošle sezonu pričala sa novinom i sve. I imala sam čak i jedan. Ne. Ali, brate, ispoštovali. A? Evo, ovo tvoje? Ne, da, od Alex. Stavio njen krevet. Od Alex? Da. Ona naša romantična večerica od malo prije je vrednija nego 70% ovdje zagrljaja danas što su se izdešavalo. Tako da ne brin se ti. Ja tebi ništa nisam rekao, ja od ja kažem... Pojmo nema, tu mi da spavaš do 4. Ne, ja bakši kažem. Do 2. A zar nominovani ne smeju da spavaju dok li god, cijel dan vri u... Ma ja pričam uopšte na ono dok li god spava, da. Ja sam bolesna pa mogu malo duže da odspavam. Pa dobro, ja sam najduže do pola dva spavao. Ti logično je da možeš da spavaš kad želiš. Ja sam do sad najduže do pola dva spavao, ali ću... Sad sljedeći srmicu ću malo i duže, što ne, tamo što da ne. Da budem jači na večer, da sam ono spremni. Pa i ja, pošto mogu da spavam, spavat ću po ceo dan. Kad mogu drugi koji nisu bolesni, mogu i ja. Ma prvo svako da spava koliko hoće. Kad izađe napolje, svako vidi šta i kako. Kad kažu malo, mene je velika šefica reka malo, to znači do 12, pola jedan. Ja ne iznosim svoje dogovore. O tome zabranimo pričati. Ja, vrati, ustajem ono, na vreme, jedino kad me napadnu vampiri, kad me napadnu, tam ne mogu da ustanem. Kad me napadnu vampiri, kad... Če li mi da brzo ide, vidi? Pravo ko su. Ja kažem bači što vidi. Apo, u krevetu je, broću, nisam. U krevetu je ona. Krevetu, je oprala kosu? Što nije došla ona? Ja znam. Zato što je ovo, brate, ne resta. Nije dobro, imam zakove. Ide me, brate, znači popričaj ti sa Miksi, brate, malo ide me, brate. Miksi, džebe boni. Tu. Pa šta reći? Pa vidiš, njega sad došla kod mene da me zove. Zajedno smo, šta? A ste zajedno, jeste? A. Čestitam. Hvala. Daj mi, bato, jednu pljugu. Idem da popušim. Bato, imam još tri, evo ti još jedna. I to je to. Više nemam jedne. Brate, je li moguće? Pa nemam. Koliko?
Uzmala je, dao sam i njoj, dao sam tebe pet. Da, imali si dve i posle i ovo je pet. Ja sam ispušio. To je moguće. Gdje spavate vas, Zona? Ja spavate zajedno, jel? Gdje? Desno, mama, jel? A ovaj krevet ovdje? Levo, levo. Čekaj kad uđeš. A odavde je desno. Tamo gdje si ti sinoć spavao. Da vidim gdje, ajde da mi pokažem da se ja mogu organizovati s tobom. Jer ja ne znam gdje ću spavati, razumiješ? Ovdje je bebica spavao, jel ovo... A ti ti tamo? A niti će, što nisi došla? Ovaj će da bude slobodan, pa će ovaj da bude slobodan. Ko će? Mogu ja da pređem tu? Šta? Šta radiš to? Što me udaraš? Što radiš to? Što me udaraš? Što me udaraš? Nisam s bebicom, što radiš to? Što me udaraš? Što radiš to? Što radiš to? Alo, što radiš to? Što me udaraš? Što radiš to? Meni ćeš da teraš inat. Meni ćeš da teraš inat. Alo! Meni ćeš da teraš inat. Meni ćeš da teraš inat. Alo! Aaaa! Ja te vidim više redu da se budući. Jel ti jasno ako misliš samo da se dođeš? Jel ti jasno? Nije mi jasno. Jel ti jasno? Nije mi jasno. Nije mi jasno. Jel ti jasno? Nije mi jasno. Nije mi jasno. Pa nećeš onda samo da se družiš. Pa nije mi jasno. Ne možete se irati sa mnom. Ko si igra s tobom? Pa niko od vas. Ko si igra s tobom? Niko od vas, niko od vas. Ko zmija? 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 Niko od vas. Sačekaj, sam nešto da riješim. Ko zmija? Niko od vas. Ko zmija? Ne može se niko igrati. Ko se igra s tobom? Niko. Niko. Da ti umre majka, ko redi ko govoriš njom. Nećeš ti meni govoriti. Ne, hoću s njom da pričam. Onda nećeš sam uopšte više. Pa ne mogu. U dete ti se govoriš. Pa ti pričaš. U Željka ti se govoriš. Pa ti pričaš isto. Ti pričaš. Ti pričaš, ne možeš se samom spadati. Ni ti, ni Marija, ni Bebica. Ja sam tata. Ja sam tata za vas. Što se tiče ovo. Ne možete vi samom se spadati. Vi da se... Da ona mene gleda u facu danas i da mi se podsmijava. Da, da, ti si tata. Ne može, ne može. A ti se praviš glupa. Ne možete tako, vjerujte. Ne možete. Dobro, ti imaš pravo da se tražiš kim hoću. Mam pravo s kim hoću, ja. A ja ti se kunim u dete, da neću više da ti se vratim do kraja realitija. U Željka ti se kunim, a ti razgovaraju s njom. Ne možeš ti razgovarati. Ajde, idi razgovaraj. Ne možeš ti razgovarati. Ajde, idi razgovaraj. Ne možeš ti razgovarati s kim ti hoćeš, ajde da ne razgovaram. Idi ako si mudonja razgovaraj s njom. Ne možeš ti razgovarati. A ja ti se u Željka kunem i u roditelje da reč neću. A ne možeš ti razgovarati s kim ti hoćeš, a ja da ne razgovaram s kim ja hoću. Ko si ti, čovječe, da ti meni govoriš s kim će razgovarati? Si ti normalna. Ne možeš ti meni određivati. Ne možeš. Nema te koja se rodila. Dobro. Ne postoji. Dobro, nema te, ta je nemoguće. Ne deri se. Tako, samo me može ubiti ta. Ne deri se, ne mora svi da te slušaju. Boli me kurac. Ne deri se. Ti praviš sranje. Ajde, idi priča, ja sam ti se zakon ja neću roditi. Ja ću pričat s kim ja hoću. Ajde. Ajde da vidim. Ajde da vidim, pa ja da, svoje dete volim najviše na svetu. Ajde ja da vidim. Ja ću pričat s kim ja hoću. Ajde. A ti to što su agresivna ponovo prema meni? Ajde da vidim. To... Šta sam ti uradila? Udarila sam šamar. Yes. Šamar si mi udarila. Znači, ajde, to da ti ajde, govoriš... Ajde, idi pričaj. Ne možeš ti meni govoriti s kim ću ja pričat, čovječe. Ajde, idi pričaj. Ne možeš mi govoriti. Ne možeš. Ajde, idi pričaj, pa što ne ideš da pričaš? Ne, pa ne... Pa što ne ideš sad? A iću ja kad ja budem. Pa ja sam ti se zaklila. Neću ja iš kad ti meni kažeš. Razumiš? Nisam mislila na tebe. Nemoj plakati, aj moj. Možeš ti se spadat sa mnom, čovječe. Ti da se spada. Ne, potrebno se. A nije potrebno od Anita da se brineš. A pogotovo ne od mene da se brineš. Anita rekla da nikad u životu u meni se znakao dete ne bi bilo samo da je odvratan. Da je građen ko... Neko ja kažem. Šta te onda briga? Ne, ajde, ti priča. Šta te boli kuje? Evo, nećeš se, neću sad neću da pričam s tobom ja. Pa ajde, ti priča. Ja sam ti znakao dete da neću... Ja pričam s kim ja. Reći da progovoram s tobom. S kim ja, hoću ću ja pričam. Šta ti je rekla? Ajde da vidim šta ti je rekla. Ajde da te vidim. Ajde da pitam šta je rekla. Ajde da te vidim. Ajde da pitam šta je rekla. Ajde da te vidim. Joj, ne znam, pitaj njega, nemam pojma gdje. A gdje je od čovjeka? Ajde da pitam šta je rekla. Ajde da te vidim. Ajde da te vidim. Ajde da te vidim. Reč jedna i kraj. Ajde da pitam joj to. Reč jedna i kraj. Ajde da te vidim. Ajde da pitam joj rekla. Ajde da te vidim. Ajde da pitam joj rekla. Ajde da te vidim. Ajde da pitam joj rekla. Ajde da te vidim. Ajde da pitam. Ajde da pitam. Ajde da te vidim. Ajde da pitam. Ne, ajde da te vidim. Ajde da te vidim. Nije rekla lažem i. A lažeš? Lažem. Ajde idi pričaj, ajde. Ne, ja ću pričati kad ja hoću. Ajde pa videću kad. Ne znam šta ima.
jel? Da. Gdje su našli? Što ti voliš? Šta ti je, Aleksi? Ništa. Poludela mi glava, gleda... Čeri vrati, molim. Hoćeš zbog noge, sedneš ovdje. Ma jok. Če miksi. Napeto, čini mi se da će...